Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o klasteru 4, odnosno o tome koliki je napredak Srbija ostvarila u ovom klasteru. I to će danas biti prvi deo. Zašto prvi deo? Zato što klaster 4 obuhvata 4 poglavlja, dakle vrlo je obiman. Danas ću govoriti o 3 poglavlja, a sledeći put će biti reči o onom koje građani najviše prepoznaju kao poglavlje vezano za zelenu agendu, a to je životna sredina i klimatske promene. Dakle, kao što sam rekla, klaster 4 pod nazivom Zelena agenda i održiva povezanost obuhvata 4 poglavlja i to je klaster koji je poslednji Srbija otvorila u pregovorima sa Evropskom unijom. To nije bilo tako skoro, dakle decembra 2021. godine je otvoren ovaj klaster. Dakle, kao što sam rekla, obuhvata 4 poglavlja, to su poglavlja 14, 15, 21 i 27. Poglavlje 14 obuhvata transportnu politiku, poglavlje 15 energetiku, zatim poglavlje 21 transevropske mreže i poglavlje 27 životna sredina i klimatske promene. Dakle, kažem, to je ono poglavlje o kome će posebno biti reči na sledećoj tribini. Poglavlje 14, dakle, odnosi se na saobraćajnu politiku, odnosno transportnu politiku i obuhvata korpus pravila koja se odnose na tehničke i sigurnosne standarde, zatim na bezbednost, državnu pomoć, socijalne standarde, liberalizaciju tržišta u oblasti drumskog transporta, zatim železnički saobraćaj, unutrašnjih plovnih puteva, kombinovanog transporta, vazdušnog transporta i na kraju pomorskog transporta. Kada je reč o pravnim tekovinama koje se odnose na transportnu politiku uopšte, odnosno na saobraćaj uopšte, i dalje Srbija kasni u vezi sa ažuriranjem strateškog okvira u ovoj oblasti. Njegov završetak i usvajanje za Srbiju mora da bude prioritet, naravno uz obezbeđivanje konsultacija sa svim zainteresovanim stranama. Pored toga, Srbija treba da ažurira generalni master plan za transport i da ga poveže sa kapitalnim budžetiranjem. Takođe, treba da se nastavi sa unapređenjem administrativnih kapaciteta, posebno u drumskom i železničkom sektoru. Treba naglasiti da Srbija aktivno učestvuje u radu transportne zajednice i da nastavlja sa sprovođenjem svih 5 do sada donetih akcionih planova u okviru transportne zajednice. Za veće transportne aglomeracije, u skladu sa praksom Evropske unije, neophodno je razviti planove za održavanje, za održivu urbanu mobilnost kojim se poštuju standardi u oblasti zaštite životne sredine i socijalni standardi istovremeno. Kada je u pitanju drumski transport, ocena komisije je da je usklađivanje sa pravnim tekovinama Unije je u Srbiji na dobrom nivou i da predstavlja prioritet, odnosno treba da bude prioritet i u buduće. Što se tiče institucionalnog okvira u oblasti drumskog saobraćaja, on je uspostavljen, ali agencije koje su odgovorne za održavanje i izgradnju puteva nisu sasvim nezavisne u obavljanju svojih zadataka, odnosno zaduženja. U oblasti održavanja puteva, uključujući njegovo finansiranje, treba da se radi na tome da se obezbedi održivost investiranja u infrastrukturu drumskog transporta i da se poštuje načelo da korisnik plaća. Dakle, Srbija je u oblasti drumskog transporta posvećena i uvođenju zelenih koridora, odnosno zelenih traka, i to se postiže na nekoliko načina. Najpre kroz obnavljanje režima rada na graničnim prelazima sa državama članicama Evropske unije, zatim kroz proširenje graničnih prelaza na glavnim koridorima, što obuhvata mesta za parkiranje, dakle i uključujući i mesta za parkiranje. I treći način kroz koji se radi na uspostavljanju zelenih koridora, odnosno zelenih traka, jeste posticanje upotrebe digitalizovanih tovarnih listova.
Ono što je najznačajniji doprinos dostignuće Srbije u ovoj oblasti, u oblasti drumskog transporta, jeste usvajanje strategije bezbednosti saobraćaja. Ta strategija je usvojena 2023. godine u septembru i pratećeg akcionog plana koji ide uz strategiju bezbednosti saobraćaja, koji se odnosi na period od 7 godina, dakle od 23. do 30. godine. Prvi skup, da kažemo, raščlanjenih podataka o broju saobraćajnih nezgoda, koje su u potpunosti usklađene sa protokolom EU CARE, je prosleđen komisiji na ocenu. Pored toga, društvena i tržišna pravila u oblasti drumskog transporta treba da budu u potpunosti preneta u domaće zakonodavstvo. U tom pogledu treba naglasiti da je važan prelazak na korišćenje tehnologije pametnih tahografa. Dakle, u ovom segmentu je to najznačajniji korak koji treba da se uradi. Kada je reč o železničkom transportu, komisija ocenjuje da je postignut visok nivo usklađenosti sa pravnim tekovinama Evropske unije u ovoj oblasti. Institucionalni okvir zahteva jasniju podelu odgovornosti, pri čemu je neizbežno i neophodno ojačati kapacitete Direkcije za železnice, koja predstavlja, da kažemo, glavno telo koje je regulatorno telo u ovoj oblasti, organ koji izdaje dozvole i koji je nadležan za sigurnost. Investicije u železničku infrastrukturu su nastavile da rastu, međutim, neophodno je raditi na merama za ublažavanje kašnjenja. Takođe, održavanje železničke infrastrukture treba da se obezbedi na sistematski način. U ovoj oblasti Srbija je u procesu usklađivanja sa četvrtim železničkim paketom propisa Evropske unije i to naravno treba i dalje da se nastavi. Čeka se formalno usvajanje tehničkih specifikacija interoperabilnosti, kao i usklađivanje sa pravnim tekovinama u oblasti bezbednosti železnica. Dakle, s obzirom na poslednja dešavanja u Novom Sadu, mislim da je ova oblast izuzetno važna. Evropski sistem upravljanja železničkim saobraćajem treba da se primeni u potpunosti i bez izuzetaka. Kada je reč o pomorskom transportu, bez obzira što Srbija ne izlazi na more, ona mora da se uskladi sa propisima u ovoj oblasti i u toj oblasti je Srbija postigla visok napredak, visok nivo usklađenosti sa tekovinama Evropske unije. Takođe, nije u potpunosti se uskladila sa međunarodnim konvencijama u oblasti pomorstva. Dakle, na tome treba dalje da se radi. A kada je reč o saobraćaju, odnosno transportu unutrašnjim vodnim putevima, tu je takođe postignut visok nivo usklađenosti i institucionalni okvir jeste uspostavljen. Međutim, neophodno je jačanje službi za nadzor brodskog saobraćaja. Funkcionalni sistem rečnih informacionih servisa u Srbiji je veoma interoperabilan sa sistemima zemalja članica Evropske unije. I još jedna stvar koju Srbija treba da uradi u ovoj oblasti jeste da nastavi da radi na ispunjavanju svih neophodnih uslova u pogledu tekućih procesa priznavanja sertifikata u oblasti unutrašnjih vodnih puteva. Kada je reč o vazdušnom saobraćaju, Srbija je postigla dobar nivo usklađenosti sa tekovinama Evropske unije, međutim, nije ostvaren napredak u pogledu suspenzije članova koji se odnose na izdavanje dozvola avioprevoznicima i normalizaciju režima niskog letenja, niskog vazdušnog prostora nad Kosovom, odnosno nad Kosovom sa zvezdicom. Kombinovani transport, to je još jedna vrsta saobraćaja, treba da se promoviše na način koji je više strateški i više sistematski. Za to je institucionalni okvir uspostavljen. Međutim, potrebno je da se ojačaju administrativni kapaciteti koji se odnose na primjenu pravila u oblasti kombinovanog transporta. U decembru 2023. godine je osnovano novo privredno društvo zaduženo za upravljanje intermodalnim terminalom u Batajnici. Taj terminal je zvanično otvoren maja 2024. ali još uvek nije u funkciji.
Ono što je nedostatak u ovoj oblasti jeste što nije postignut napredak u oblasti prava putnika. Ako možemo da sumiramo, dakle, taj napredak Srbije u ovoj oblasti transportne politike, dakle, ona je na dobrom nivou pripremljenosti u ovoj oblasti, po mišljenju komisije, iako je ostvaren ograničen napredak u ovom posmatranom periodu, u jednogodišnjem periodu. Dakle, ovo su informacije na osnovu najnovijeg izveštaja Evropske komisije o napretku država kandidata u pregovorima za članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, ograničen napredak je ostvaren i najvažnija stvar, kao što sam rekla, u ovoj oblasti jeste usvajanje te strategije za bezbednost saobraćaja i njenog trogodišnjeg akcionog plana. Preporuke komisije koje su date prošle godine, međutim, samo su delimično sprovedene i u velikoj meri one i dalje važe u ovoj oblasti. Šta je ono gde, šta Srbija treba da uradi do narednog izveštaja, dakle u narednih godinu dana u oblasti transportne politike, dakle u oblasti poglavlja 14, jeste da mora da usvoji nacionalnu strategiju transporta. To je prva i osnovna stvar u ovoj oblasti koja treba da se završi. Zatim treba da unapredi sistem održavanja drumske i železničke infrastrukture. Pored toga treba da uskladi i pojednostavi procedure za drumski i železnički prelazak granice, uključujući proširenje zelenih koridora, odnosno zelenih traka za prelaze sa susednim državama članicama Evropske unije. Pored toga, treba da sprovede mere iz akcionog plana nacionalne strategije bezbednosti saobraćaja i ono što je vrlo važno, što bih ja posebno istakla, jeste da obezbedi da postupci javnih nabavka, nabavki za projekte koji prate načela transparentnosti, jednakog tretmana i otvorene konkurencije. Dakle, to je ono sa čim Srbija dosta ima problema. Dakle, u oblasti javnih nabavki u domenu transportne politike, ali ne samo transportne politike. Dakle, ogroman je problem sa javnim nabavkama na čitavom nivou, sistemskom nivou Republike Srbije, ali to je, da kažem, neka druga tema, dakle, za neku drugu tribinu. Sljedeća stvar koju Srbija treba da uradi u oblasti poglavlja 14 jeste da u pogledu reforme železnica nastavi sa usklađivanjem propisa sa četvrtim železničkim paketom Evropske unije i da usvoji zakon o bezbednosti u železničkom saobraćaju. Dakle, da kažem, ovaj zakon je izuzetno važan, posebno nakon najnovijih tragičnih događaja sa novosavskom železnicom. Poglavlje 15 je, dakle, sledeće poglavlje koje pripada klasteru 4 i ono se odnosi na energetiku. Energetska politika Evropske unije obuhvata čitav niz pravila koja pripadaju sledećim oblastima. Dakle, snabdevanje energijom, zatim infrastruktura, unutrašnje energetsko tržište, potrošače, obnovljive izvore energije, odnosno obnovljivu energiju, energetsku efikasnost, nuklearnu energiju, nuklearnu sigurnost, zaštitu od zračenja i nuklearne zaštitne mere. Sada ćemo naravno proći kroz svaki od ovih segmenata, dakle svaki od ovih podoblasti, odnosno podpolitika koje spadaju u domen energetike. U pogledu sigurnosti snabdevanja, u Srbiji je uspostavljen pravni i institucionalni okvir za razdvajanje gasnog sektora. Međutim, sprovođenje razdvajanja i certifikacija preduzeća Transport Gas Srbija i Jugoros Gas, kao i podzemnog skladišta gasa Banatski Dvor, i dalje kasni. Srbija treba da preduzme mere i za rešavanje zavisnosti od Gazproma i ruskog većinskog vlasništva nad kritičnom infrastrukturom i naftnom industrijom Srbije. Ta je primetba prisutna već godinama unazad. Dakle, ovo nije prvi izveštaj u kome se pominje nužnost da se reši zavisnost od ruskog većinskog vlasništva. Takođe, mora da se reši u ovoj oblasti pitanje otvaranja tržišta gasa za druge, odnosno treće strane i njihov pristup gasnoj mreži Srbije. U decembru 2023. godine završeni su radovi na gasnom interkonektoru između Srbije i Bugarske, ali je početak komercijalne upotrebe, odnosno komercijalnog rada ovog interkonektora, nažalost, odložen. Srbija treba da omogući
odnosno da obezbedi neograničen režim pristupa trećih strana, da primeni otvoren pristup raspodele kapaciteta na nediskriminatornoj osnovi i da ukloni sve prepreke za nove učesnike na tržištu u skladu sa pravnim tekovinama Evropske energetske zajednice i sporazuma o finansiranju iz 2017. godine. Znamo da je Srbija članica energetske zajednice, zato se posebno pominjem dakle, pravila i propise koji se nalaze u okviru energetske zajednice. Republička komisija za energetske mreže je počela sa radom u novembru 2023. godine kao jedna od institucija koja je važna za poglavlje 15. Međutim, Agencija za energetiku Srbije, to je druga institucija, kuburi sa nedostatkom izvršnih ovlašćenja. Dodatno je odloženo usklađivanje sa uredbom o skladištenju gasa i njenom primenom, uključujući izradu procene rizika, preventivnog akcionog plana i kriznog plana. Takođe, Srbija treba da obezbedi dalje usklađivanje sa uredbom koja se odnosi na električnu energiju, kako bi se omogućila koordinisana prekogranična raspodela kapaciteta u oblasti električne energije. Ono što se takođe još čeka u oblasti energetike jeste potpuna primjena plana za sprovođenje energetskih sporazuma između Srbije i koje je potpisano između Srbije i Kosova. Srpski operator sistema za prenos električne energije Elektromreže Srbije nije utvrdio neto prenosne kapacitete i raspodelu kapaciteta na interkonekciji sa Kosovom. Dakle, to je glavni problem u vezi sa ovim sporazumom, odnosno planom, njegovom neprimenom tačnije. Kada je reč o rezervama nafte, Srbija je održala visok nivo u usklađenosti sa pravnim tekovinama koje se odnose na robne rezerve nafte. U pogledu unutrašnjeg energetskog tržišta, pravni i institucionalni okvir nije u potpunosti uspostavljen. Obim trgovanja na organizovanom tržištu za dan unapred se povećao za 46% u odnosu na 2022. godinu. A u novembru 2023. je Srbija usvojila revidiranu uredbu o energetski ugroženom kupcu, čime je proširen obuhvat energetskog siromaštva, što je takođe jedan od delova ovog energetskog paketa, odnosno poglavlja 15. Pravni i institucionalni okvir u oblasti energetskog siromaštva treba još više da se unapredi, a pravni okvir za usklađivanje sa direktivom o licenciranju ugljovodonika još uvek nije uspostavljen. Kada je reč o obnovljivim izvorima energije, Srbija je ostvarila dobar napredak u primjeni šema podrške kojima se promovišu obnovljivi izvori energije. Međutim, ono što nije ispunila cilj energetske zajednice u pogledu obnovljivih izvora energije, sa rokom do 2030. godine, a što je usvojila u svom nacionalnom energetskom i klimatskom planu. Dakle, tu ima prostora za napredak. Potrebno je naravno i dalje usklađivanje sa direktivom o obnovljivoj energiji, posebno u pogledu odredbi koje se odnose na održivost i kriterijume za uštedu emisija gasova sa efektom staklene bašte, za biogoriva i biotečnosti. Kada je reč o administrativnim i institucionalnim kapacitetima ministarstava i regulatornih tela, u čijoj su nadležnosti obnovljivi izvori energije, oni su očekivano nedovoljni i neophodno je unaprediti ih. Kada je reč o energetskoj efikasnosti, Srbija nastavlja da se usklađuje sa propisima Evropske unije koji se odnose na energetsku efikasnost, ali je neophodno dalje usklađivanje sa direktivom o energetskim svojstvima zgrada, direktivom o energetskoj efikasnosti i direktivom o obnovljivim izvorima energije, uključujući podzakonske akte koji se odnose na sertifikaciju instalatera sistema obnovljivih izvora energije. Neophodno je unaprediti institucionalne kapacitete za sprovođenje mera energetske efikasnosti. Dakle, možete primetiti da je u svakoj od ovih pomenutih danas pod oblasti, da kažem, i u okviru transporta i u okviru energetike, jedan od glavnih razloga
nedovoljne ili loše primene, nedostatak administrativnih institucija i kapaciteta da se ti evropski propisi zaista i primene u praksi. Kada je reč o nuklearnoj energiji i nuklearnoj sigurnosti i zaštiti od zračenja, pravni propisi Srbije su delimično usklađeni sa propisima koji postoje u okviru Euroatoma, Evropske zajednice za atomsku energiju, jedna od tri evropske zajednice na kojima počiva Evropska unija. U izveštenom periodu, dakle po toku proteklih godinu dana, usvojeno je pet pravilnika u ovoj oblasti. Dakle, javno preduzeće, nuklearni objekti tek treba da okonča proces izdavanja dozvola i za dva stara skladišta. Zatim, dva istraživačka nuklearna reaktora i napušteni rudnik uranijuma. Srbija je u maju 2023. godine potpisala sporazum Evropske zajednice o pravovremenoj razmeni informacija u slučaju radiološke opasnosti, E-Curie, koji tek treba da bude ratifikovan u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ono što je neophodno u ovoj oblasti jeste dalje jačanje kapaciteta Direktorata za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost, koji je poznat po skraćenici SRBATOM, kako bi mogao da ispunjava sve svoje buduće obaveze i da sprovodi svoja ovlašćenja. Kada je reč o nuklearnim zaštitnim merama, po pristupanju Evropskoj uniji, Srbije, neophodno je da se prilagodi postojeće sisteme za evidenciju i kontrolu nuklearnih materijala sa odredbama o zaštitnim merama iz ugovora o Euroatomu. Dakle, onog trećeg ugovora, kažem, trećeg osnivačkog ugovora iz 50. godina 20. veka. Da sumiramo, dakle, Srbija je umereno pripremljena u oblasti energetike. Ona je, dakle, ostvarila ograničen napredak u ispunjavanju prošlogodišnjih preporuka, kao i u slučaju transportne politike. Taj glavni napredak u oblasti energetike se zasniva na završetku tih radova na gasnom interkonektoru između Srbije i Bugarske. I druga važna stvar, drugi važan korak, dakle, za napredak Srbije u ovoj oblasti jeste osnivanje Republičke komisije za energetske mreže. Dakle, kao i za transportnu politiku, odnosno za poglavlje 14, preporuke komisije iz prošle godine su delimično sprovedene i u velikoj meri i za ovu oblast možemo da kažemo da i dalje važe. Ono što Srbija treba posebno da uradi u narednoj godini u oblasti energetike jeste prvo i osnovno da se uskladi sa paketom za integraciju električne energije i da taj paket naravno primeni, zatim da utvrdi neto prenosne kapacitete i raspodelu kapaciteta na svim prekograničnim interkonekcijama u kontekstu uspostavljanja integrisanog tržišta električne energije. Sljedeća stvar jeste da završi razdvajanje operatora gasnog sistema, da sertifikuje srpske operatore prenosnog sistema. Zatim treba da obezbedi delotvoran, nediskriminatoran i transparentan pristup trećim stranama na svim ulaznim tačkama za gas. Kažem, to je ona zamerka koja se ponavlja iz godine u godinu. Zatim da sertifikuje podzemno skladište gasa u Banatskom dvoru u skladu sa uredbom o skladištenju gasa. Takođe, neophodno je da izradi i usvoji podzakonske akte u oblasti energetskih svojstava zgrada, a pored toga treba da usvoji i akcioni plan pravedne tranzicije koja se odnosi na oblast energetske efikasnosti. Kada je reč o trećem poglavlju koje pripada klasteru 4, to su transevropske mreže, odnosno poglavlje 21, Evropska unija promoviše transevropske mreže i to u oblastima transporta, energetike i telekomunikacija, kako bi ojačala unutrašnje tržište i kako bi doprinela rastu i zapošljavanju. U pogledu transportnih mreža, zakonodavni okvir je delimično usklađen sa pravnim tekovinama Unije. Srbija nastavlja da razvija transportne projekte u okviru transevropskih mreža.
Međutim, neophodno je ubrzati pripremu tehničke i konkursne dokumentacije za realizaciju projekata u okviru TENT-a, to je skraćenica koja se odnosi na transevropske transportne mreže, posebno na one koje se odnose na drumski i na železnički saobraćaj. Studije izvodljivosti i studije o procenama uticaja na društvo i životnu sredinu treba da ostanu ključne za kvalitetno kompletiranje tehničke i konkursne projektne dokumentacije u ovoj oblasti. U pogledu puteva za radove na autoputu Niš-Merdare do sada je iskorišćeno samo oko 10% odobrenih bespovratnih sredstava Evropske unije, a javna nabavka za četvrtu deonicu između Niša i Pločnika je odložena za kraj 2024. godine. A pored toga, javne nabavke za drugu i treću deonicu zavise od izrade projektne dokumentacije. Izrada nedostajuće projektne dokumentacije za deonicu Pločnik-Merdare, za koju su takođe obezbeđena sredstva Evropske unije, takođe kasni. Njena realizacija takođe kasni. Kada je reč o železničkoj infrastrukturi, radovi na modernizaciji železničke pruge Niš-Dimitrovgrad su počeli u novembru 2023. godine i na taj način je odblokiran, odnosno deblokiran projekat koji je dugo odlagan. Izgradnja železničke obilaznice oko Niša počela je u julu 2024. godine, što predstavlja dalji napredak na tom celokupnom projektu Niš-Dimitrovgrad. Takođe napreduju radovi na preostalom delu pruge Budimpešta-Beograd, radi se o poddeonici Novi Sad-Subotica i završetak je planiran do kraja 2024. godine. Trenutno je u pripremi modernizacija železničkog koridora H od deonice Beograd-Niš do granice sa Severnom Makedonijom, a do kraja 2024. godine se očekuje raspisivanje javne nabavke za radove na deonici Beograd-Niš, dakle onaj veći deo tog železničkog koridora. Početak radova na partiji 1 poddeonice Stalać-Đunis, koji se finansira iz nacionalnog budžeta, znatno kasni, što je usporilo i postupak javne nabavke za partiju 2, koju treba da finansira Evropska unija. Srbija čini deo novog transportnog koridora Zapadni Balkan, Istočni Mediteran, koji je uspostavljen revidiranom uredbom o transevropskim transportnim mrežama, odnosno o TENT-u. I kada je reč o drugoj kategoriji transevropskih mreža, dakle u oblasti energetike, administrativni kapaciteti za usklađivanje u ovoj oblasti sa pravnim tekovinama Evropske unije su i dalje nedovoljni. U novembru 2023. godine osnovana je nova Republička komisija za energetske mreže, čime je omogućeno uspostavljanje pravnog okvira za razdvajanje operatora energetskog sistema. Srbija je nastavila da razvija energetske projekte u okviru transevropskih mreža i u pogledu gasne infrastrukture Srbija treba da ubrza proces izdavanja dozvola za gasni interkonektor između Srbije i Bugarske i da se postara da taj interkonektor bude potpuno funkcionalan u skladu sa pravnim tekovinama opet energetske zajednice. Kada je reč o transbalkanskom koridoru za prenos električne energije, u toku je postupak javne nabavke za izgradnju deonice 3 od Obrenovca do Bajine Bašte, a Srbija treba da nastavi sa pripremom projekta za deonicu 4, koji treba da poveže Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Revidirana uredba o TENE, dakle o transevropskim mrežama u oblasti energetike, treba da bude prenesena u domaće zakonodavstvo do kraja 2024. godine sa ciljem da se ubrzaju postupci izdavanja dozvola i da se omogući razvoj ključnih infrastrukturnih projekata sa susednim zemljama u ovoj oblasti. Ako ćemo da sumiramo, dakle, napredak Srbije u oblasti transevropskih mreža,
On je, recimo, između umerenog i dobrog. Dakle, u odnosu na ova tri poglavlja, možemo da kažemo da je napredak u ovom poglavlju, u poglavlju 21, najlošiji. Uopšteno gledano, jeste ostvaren izvestan napredak, računajući na izgradnju železničke pruge Niš-Dimitrovgrad i završetak izgradnje gasnog interkonektora sa Bugarskom, ali i u ovoj oblasti preporuke komisije iz prošle godine su samo delimično sprovedene i u velikoj meri ostaju i dalje na snazi. Ono što Srbija mora posebno da uradi u narednoj godini u oblasti transevropskih mreža, odnosno poglavlja 21, jeste da nastavi sa unapređenjem svojih transportnih i energetskih infrastrukturnih veza, obezbeđujući kvalitet i transparentnost u skladu sa evropskim standardima. Sledeći korak jeste da se završi proces izdavanja dozvola za gasni interkonektor sa Srbija-Bugarska i da se konačno taj interkonektor pusti u rad. Zatim treba da se započne izgradnja deonice 3 Transbalkanskog koridora za prenos električne energije i da se nastavi sa pripremom projekta za deonicu 4, kao što sam rekla, koja se odnosi na povezanost u oblasti električne energije između Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Takođe, Srbija treba da završi pripremu projekta i da pokrene postupak nabavke za radove na modernizaciji železničkih deonica na koridoru H od Beograda do Niša. Dakle, da sumiramo, klaster 4 u ova tri analizirana poglavlja je od umerenog do dobrog, dakle ima dosta prostora za napredak, posebno ima prostora za napredak u oblasti energetike i u oblasti transevropskih mreža, ali i u oblasti transporta videli smo da postoji veliki prostor za dodatnu primenu nekih nedostajućih elemenata pravnog sistema Evropske unije, odnosno pravnih tekovina Evropske unije u oblasti zelene agende i održive povezanosti. Zahvaljujem na pažnji. Sledeći put, kažem, bavit ćemo se životnom sredinom i klimatskim promenama sa posebnim akcentom na zaštitu vazduha kao jedan od, meni se čini, najvažnijih podpolitika, jedan od najvažnijih podpolitika što se tiče uticaja na građane, u ovom slučaju u Srbiji.